Infoskripta. Informacije, zanimljivosti, savjet. Infoskripta. Za student. U ovoj emisiji čućete najraznovrsnije informacije. Obradit ćemo najraznovrsnije teme. Bićemo raznovrsni. Raznovrsni. Infoskripta. Ću ovo sranje, zabole me pipek i kad svi budu srali. Vara, nemoj više. Rolaću ovo sranje, takozvano bilje i kad svi budu srali. Vara, nemoj više. Rokaću ovo sranje, zabole me pipek i kad svi budu srali. Vara, nemoj više. Rolaću ovo sranje, takozvano bilje i kad svi budu srali. Vara, nemoj više. Budale se moroniš, hoće da me penzionišu. Ovo je hip hop, imam predstavu odličnu. Can't stop, won't stop, ne znaju tu logiku, a ja ću rokam ovo. I kad pređem banku, oni šo odustanu, mnogu govna kopaju, jer ovu priču nisu uspeli da skontaju. Pravi ganja roleri ne prestaju da motaju. Nikad menka iskopa oko, pa budu na lik popaju. Ža, doživeli ste spoznaju, stil originale, ko ciganinu bombaju. Oni šo ne veruju, neka sami probaju, a oni šo dave, neka džok mi dodaju. Yeah, ide lajna krmača, prebledeo sam povrećom, drugori kao lomača. U glavi mi odzvanja, mnogo dobar trip. Poraz nije predaja, ja sam taj lik. Rokaću ovo sranje, zabole me pipek i kad svi budu srali. Vara, nemoj više. Rolaću ovo sranje, takozvano bilje i kad svi budu srali. Vara, nemoj više. Rokaću ovo sranje, zabole me pipek i kad svi budu srali. Vara, nemoj više. Rolaću ovo sranje, takozvano bilje i kad svi budu srali. Vara, nemoj više. Jeste, ima repam sa 60 da nerviram potomke. Isto ko i pretke, ako budem u kolicima, imaće felne. Štek za gudru, jako ozvučenje, bit ću loši i deda. I od Noxville Johnny-a sedam za volanika, dobro se izdobijam. Familio, recite, zar vam nije truba? Kad vam mesto folka, odvrnema iz Cuba. Ili kad me vidite na mikrofonu, u svom zonu, u staračkome domu. Yeah, znaš da spopadam te bakice. I kad se cepim malo, golemo se razbijem. Presećem to cijeli sem, pa pičem kao navijen. Ako strefi me srčka, bit će to do prsa. Osim ako me pre tog neko ne upuca, znači još mnogo puta ću proći oko sunca. Rokaću ovo sranje, zabole me pipek i kad svi budu srali. Vara, nemoj više. Rolaću ovo sranje, takozvano bilje i kad svi budu srali. Vara, nemoj više. Rokaću ovo sranje, zabole me pipek i kad svi budu srali. Vara, nemoj više. Rolaću ovo sranje, takozvano bilje i kad svi budu srali. Vara, nemoj više. Rokaću ovo sranje, zabole me pipek i kad svi budu srali. Vara, nemoj više. Rolaću ovo sranje, takozvano bilje i kad svi budu srali. Vara, nemoj više. Rokaću ovo sranje, zabole me pipek i kad svi budu srali. Vara, nemoj više. Rolaću ovo sranje, takozvano bilje i kad svi budu srali. Vara, nemoj više. Infoskripta. Informacije, zanimljivosti, savjet. Infoskripta. Za student. Dobar dan, poštovani slušalci. Slušate radio FMK. Moje ime je Aleksandar Kasalica i moj današnji gost je čuveni reper sa ovih prostora, Buvana. Ćao, Buvana. Ćao, zdravo. Kako si? Ble, kako preživljavaš ovo toplo vreme u Beogradu? A, bio me zakačio ono, prvi nalet virusa, ali sad sam dobro. Super. Razlog što si moj gost je, pored toga što si jedan od poznatijih repera, je to što izbacuješ svoj album koji se zove Čelično mudo. Jeste. Malo kontraverzno zvuči, pa je moje prvo pitanje zbog čega se album zove tako? Znaš šta, ja sam lik koji uvijek ima onako malo čudnije nazive albuma i nisam želeo to da kvari, tu tradiciju. Inače,
zašto baš čelično mudo, zato što se u zadnje vreme tako osjećam kao čelično mudo. Aha, pa šta je to što će slušalci moći da čuju na tom albumu? Da li je tematika samog albuma različita od tvojih prethodnih albuma ili... Pa znaš šta, ljudi koji su do sada čuli album od ovih mojih prijatelja su bili iz fazona da je album ozbiljniji dosta od prethodnih. Naravno imam ja tu i ono klasične svoje stvari, imam neke malo ozbiljnije teme koje obrađujem. Uglavnom je sve na ono old school, boom bap, rap iz 90-ih stil, tako da bit će zanimljivo hip-hop puritancima kao što sam ja. A da li osjećaš da kako prolaze godine i u tvojoj karijeri, kako se sve stariji i stariji, da li osjećaš potrebu da tvoj hip-hop više bude zreliji? Ili da li osjećaš da više treba da budeš zreliji u samim tekstovima ili prosto ne osjećaš tu potrebu? Nešto, ne razmišljam o tome. Osjećam kako vreme prolazi potrebu sve više i više da kažem neke ozbiljnije stvari, zato što smatram da trebaju da budu rečene, ali nisam, da mi veraš, nisam razmišljao toliko o tome da sad zato što sam ja stariji pa moram da budem ozbiljniji, ali svakako smatram da mi ne priliči da u mojim godinama da se ponašam i rapujem kao tinejdžer. Da. Znaš, imaš sada tinejdžere koji to rade, to je sada njihovo, na njima. Da. Koji od gostiju na albumu, koga možemo čuti? Od gostiju Mikri Maus, Struka, Smoky Mardeljano, Sijam, Šmek Dedi, Tatica Suđenje ili Don Trajalon, kako sad voli ja ga zovu, i Kanđija. Kanđija. Mislim, nikom nisam zaboravio. Mislim to. Koliko pesama ima album? Album ima 16 numera, znači 14 pesama, intro i skit. Da. Znači, album izlazi 1. maja. 1. maja, da. Da li je to neka simbolika? Zašto baš 1. maj? Pa tako se zadesilo. Pazi, album je trebao da izađe još krajem prošle godine, ali zbog tehničkih problema to se razvlačilo i onda kad smo već upali, ono, došao novembar, decembar, bili smo, a gde ćeš sada izbaciti još ono pred novu godinu bez veze, mrtva sezona, a i kad prođe nova godina, i onda opet krenulo se razvlači i na kraju dogura smo ga do maja. Da. I onda kao, ajde, 1. maj, bit će praznik, tako da ono... Niko ne radi ništa pa će moći da se posvete albumu. To, verujem da će moći da poslušaju skinu. Da, samo da se vratim malo u prošlost, da te pitam kada si izbacio svoj 1. album. Pa, nezvanično izdanje izašlo 2006. zvanično 2007. ali tad je još bila situacija zeznutija sa izdavačima. Trebalo je to, prvo sam htio da izbacim valjda za onaj One Records, mislim se tako zvao, tada su bili, tada su izbacivali kao malo alternativniju muziku. Međutim, car je došao i tražio mi 500 evra. Iako sam pisao zvom, pa da li si ti normalan, ja tebi dajem muziku još da ti platim da bi ti meni izdao i da bi još zarađivao na meni. I onda sam oduvao njih i izbacio sam kao piratsko izdanje za Uškabovu Mag Mediju. To je trebalo da bude kao uvertira za drugi album koji nikad nisam ni završio ni izbacio. Pa je Škabo mi je rekao da je zatvorio Mag Mediju i onda, ne znam, 2007. potpisujem za Take It or Leave It Records i tamo izbacujem svoje prve tri albuma. Da li pamtiš svoj prvi nastup? Da. Gde je bilo to? Bio sam u srednjoj grafičkoj školi, pravili smo kao veliki koncert, mislim, onih. Grafička škola je organizovala veliki koncert gde su svirali učenici grafičke i njihovi prijatelji. Moj tadašnji kolega iz grupe LNG je išao u grafičku i znam da mi je on sredio nastup.
i tu su bile razne peripetije, ono, nismo mogli, nisu imali player, pošto su svi nastupali s bendovima, mi jedini reperi na Matrici. Da, da, da. I govori kao, ponesi CD player, ja ponesem player, dolazimo tamo, nemamo gde da uključimo onaj jack, brate, ono, pojačalo, ono, činč, tamo već kao bananica, ne znam kako se zove. I ona, dećeš, trči tamo, traži, ne znam, sad neke činčove da se to prespoji. Umeđu vremenu ortak nađe neki liko, kao brate, oni će nam sviraju kao live, ono, u slučaju da ne nađemo Matrice. Bio je tu ovaj Dačo iz Bad Voice-a i on je kao, on ima nižu muzičku školu i on je pokazao par forice, kao sviraj ovo. Idemo uglavnom do koncerta, mi smo nafurali band. I bar nastupili smo sa bandom i to mi je baš, taj nastup mi je ostao u sećanju, baš ono, baš pozitivne vibracije sam dobio i jednostavno tada sam navučen. Da, da li voliš više da nastupaš live sa bendom ili više voliš ovu old school klasičnu priču sa DJ-em i gramofonima? Znaš šta, različite, ne znam, sada trenutno više volim bend zato što mi ima nekako jaču energiju, ali cool mi je isto i sa DJ-em. Sad zavisi sve u kakvom okruženju, kad smo na nekom festivalu gde su svi ono bendovi, onda ću budem što zono, okej, dolazim i ja sa bendom, ne bi bilo u redu sa to svi bendovi, da, i ja dođem i kao puštam na Matrice pesmu, malo bez veze zvuči. Ali s druge strane, kad se prave rap događaj, gde svi ono, dolaze reperi da nastupaju, onda sam ja isto zono, a ne, bend nije za ovu priču, ovo je više DJ Matrice, skrećevi to. Pa dobro, reci mi samo za ovaj album Čelično mudo što treba da izađe 1. maja, izbacio si dva singla do sada. Da. Možeš li i jedan spot? Pa dobro, dva singla od kojih jedan spot. Da. Možeš li da mi kažeš nešto više o tim pesmama? Pa šta ja znam, Manifest je, to je prva što je izašla, ona je, recimo, možeš da kažeš ozbiljnija pesma, da nije ono moj klasičan stil, nego kao jednostavno sam preneo sam na traku neke stvari koje gledam svaki dan, koje me nerviraju i ne znam, jednostavno pesma zvuči dosta ozbiljno i dosta je ovako kritički nastrojena prema društvu u kom se nalazimo danas, prema celom tom tripu sa reality showovima, sa onim što se plasira o omladini, da su gurnuti ono, svi u neke okvire. Uopšte cela ta priča sa navijačima i sve to, ne znam, meni je mnogo pogrešno. Znači, ne treba deca koje gledaju televiziju u dva popodne da gledaju pijane kurve kako se tuku i psuju, nego to treba da se ide u program, ne znam, posle 12, kad deca ne mogu to da vide. Isto tako, država definitivno mora da se pozabavi problemom navijača u Srbiji, gde dosta omladine biva ubačeno u te krugove, a svi znamo da oni najmanje navijaju. Da, da. To je ono kao paravan za mnoge druge stvari i ne znam, meni najgore od svega je kada ono, čujem da oni vrbuju klince, a svi ti glavni likovi su donekle povezani sa državom i sa Murijom i uopšte nisu ono što, zašto se predstavljaju da jesu. Tako da, ono, meni, ne znam, meni je to zabrinjava da niko neće ozbiljnije da se bavi tim problemom. Da li imaš osjećaj da ima brda repera i alternativaca koji se bave socijalno-političkom tematikom u pesmama, a da li osjećaš da to ima efekta na mlade ljude? Pa, znaš šta, mora da ima efekta, sad je pitanje samo koliko je mladih ljudi čulo te pesme. Da. Ja verujem da dosta njih koji čuju, mislim, evo, najpoznatiji primjer je ova Mrčelova pesma Peg. Da. Koju je cela zemlja čula, ali jednostavno neki ljudi odbijaju da prihvate poruku te pesme. Vidi se tamo po komentarima, i on je pričao kao ovdje, da postavljaju po komentarima to Pegla, jebi majku geju. Da. Znaš, da sad ne čujem dalje, ono šta su sve već pisali. I ti vidiš u stvari da mi živimo u jednom društvu gde
jednostavno neke stvari nisu postavljene na svoje. Pa da, slažem se sa tobom. Znaš, nisam, pazi, ne kažem ja, okej, nismo svi isti. Svako je osoba za sebe, svako ima neke svoje tripove, ali meni je suludo da jedan narod koji sve vreme kuka kako nas diskriminišu zato što smo Srbi, da bude spreman da diskriminiše sledećeg, iako je to pogrešno. Da. Na, meni to, ne znam, ja to ne mogu da prihvatim. I onda tako, znaš, jednostavno mi dođe nekada to izbacim u pesmama. Kao što je, na primjer, Manifest i kao što je, ne znam, trebalo bi ne sad ovaj petak, nego sledeći, ne znam koji to pada, je to 22. Treba da izađe spot za pesmu Svi su motherfucki, gde ja opisujem više taj moment gde su svi mnogo više tripuju da jesu nego što zapravo jesu. Da li si osetio da imaš neki feedback kada si izbacio pesmu Država hoće da me ubije? Imao sam definitivan feedback. Definitivno ga je bilo, ljudi su bili oduševljeni. Bilo je par, sećam se da je bilo par komentara kao kako možeš da pljuješ svoju zemlju, bla bla bla, pa mi kasnije neko drugi čovjek odgovorio kao budalo jedna, ti vidiš da lik voli svoju zemlju i da zato priča takve stvari da bi skrenuo ljudima pažnju da bi se nešto promenilo na bolje. Pa da, to je zapravo problem što se uopšte na pesmu ne gleda objektivno, nego svoj neki lični, kako bi rekao, lični sud donosimo za pesmu, a zapravo ne gledamo i objektivno šta je hteo da kaže. Pa šta, jednostavno ne, opet, svi smo mi različiti, svako kapira na svoj način. Nemo, znaš, ono, ljudi nemaju, svi ljudi je razvijeno u svest na istom nivou. Neki imaju više, neki imaju manje. Neki imaju manje, on će da kaže, kao vidi ga pljuje svoju zemlju, on neki imaju više, mu kaže, ej, da. To nije to što misliš, nije li ima nešto više od toga. A koga ima više? Naravno da ima više glupo. Ovi što misle da pljuješ svoju zemlju. Pa, znaš šta, ne u tom primjeru konkretnom, da, ali da. Smatram da je ono veći deo čovečanstva primitivan i ne prosvetljen, nego obrnut. Da. Kako gledaš na hip-hop danas u Srbiji, generalno na Balkanu? Hip-hop se razvija sve više i više, mislim, ušli smo u mainstream definitivno, sad ti je ono svi likovi, nije više ono slušaju pop-folk, sad je pop-folk i rap, gde ono najviše prolaze sad ovi hibridi, ako ti imaš neku pop pesmu, neku uspješ u nju, da ubaciš repera, evo ga, hit za sva vremena. Da. I ono, i to se i vidi, mislim, to i vidiš prema pregledima i lajkovima na YouTube-u. To je Juice bio pomenuo jedno kao šta ko ja uradim narodnjak, pa par miliona pregleda, uradim pravi rep, pravi rep, bude 10-20 hiljada. I otvorom kaže, nije problem u meni, problem je u vama. Da. Ja vam dam, ja radim ono što vi hoćete da čujete. Da. A da li misliš da je ispravan put što je hip hop ušao u neke granice popa i folka? Da li misliš da je tako moralo da bude? Pa moralo. Moralo je da bude, jer hip-hop u svakoj zemlji, mislim, izvan Amerike, poprimio nešto od te zemlje. Pa, na primjer, engleski hip-hop, kad čuješ, ti baš ono, osjetiš razliku, baš ima prepoznatljiv zvuk. Francuski hip-hop isto. Sada, naravno, sad se to, mislim, to ono čemu ja pričam, to je bilo možda pre 10-15 godina. Sada je... I u samom hip-hopu je drugačiji fazon, on više od današnji hip-hop nije kao onih hip-hop iz 90-ih. Znaš, kad su crnci samplovali majstore bluza, soula i funka i od toga pravili rap pesme sa ovim sada gde oni sami uzimaju, počinju da drndaju instrumente, jer su iz fazona nećemo da plaćamo samplove. Da. Nego kao daj sad ću ga ja štukam pa će bude ta muzika. Meni današnji hip-hop u poređenju sa onim, mislim u Americi to zovu oni stari hip-hop, oni ga zovu klasični hip-hop. U poređenju sa klasičnim hip-hopom današnji hip-hop mi je kao drugi žanr.
Znači, nema ništa slično više, ni lirika nije ista, ni muzika nije ista. Jednostavno se promenilo, ono, kako se vremena menjaju, meni se i muzika i sada je ovo aktualno. Negde sam pročitao jedan citat, ne mogu setim od koga, da je hip-hop umro, to je rekao neki Amerikanac, kao hip-hop je umro onog trenutka kada je muzika postala bitnija od same lirike. Znaš šta... Jer je pre hip-hop imao taj klasični ritam, eventualno par melodija i to je to. A sada je mnogo komplikovanije. Ja iskreno mislim da je ono što se gura sada u mainstream, da se gura više da se celokupna populacija zaglupi što više. Jel tebi kad ti kad uzmiš jednu pesmu, čuješ jedan put, uvaš ispozonom, pa nije nešto. Ako ti je neko izvrti još 20 puta u sledećih par sati, i tako svakog dana, posle nedelju dana ti ćeš vidjeti, čuješ pesmu kao, a evo ide pesma, kao, a do ja, znaš, kao super je. Što znači ispiranje mozga. I oni tebi ispiraju mozak sa bezveze muzikom, mislim, meni je bezveze. Ja neću kažem da je to loša muzika ili nije, to je na nekom ko je stručniji da odluči. Meni se iskreno ne sviđa. Izgubilo mi je poentu, sve se svelo na tome da repuju o tome koliko imaju para, koliko imaju kurvi, koliko imaju kola. Da. I ono, smrt policiji, klasika. Da. Znaš, meni je to malo bez veze, ono, daj kao daj malo prošrajte, bacite nešto, znaš, nešto, ono, ne znam, po meni je hip-hop 90-ih bio šareniji, što se stilova tiče, nego ovaj današnji. Da, sad ću ti reći imena par izvođača sa hip-hop scene, a tim da mi kažeš prvu reč koja ti pada na pamet kada ti kažem ime. Aj. Mikri. Ciga. Marcello. Poet. Sky Wickler. Tehničar. Eminem. Bec. Biggie. Dead. Tupac. Gangsta. Icing Routine. Burek. Dobro. Samo još jednom da ponovimo, kada izlazi album? Album izlazi 1. maja. E da, da li će se postaviti samo na YouTube ili ćemo imati priliku da ga kupimo? Znaš šta, bit će ono klasika, ono Deezer, Spotify, Amazon ili šta već se ide. Na YouTube-u će biti okačeno da se sluša i bit će na mom sajtu vana.com, bit će besplatan download. Neće biti CD to? CD nećemo raditi, mislim, ko zna, ako mi se javi neko umeđu vremenu i budi ispozona, ajde da radimo CD, ja ću da sponzorišem to, ispozona sam što da ne, brate, da. Ono, otvoren sam za sve dilove, ali koliko ja vidim, mislim da će izaći pre na ploči. Da, to sam baš... Pre neki dan sam predao master za ploču jednom prijatelju Švajcarske koji je to rešio da preuzme na sebe. On je za Smokers Excellence-a i ja mislim da će on biti sponsor ploče. Sad samo treba da vidimo da pogodimo neki deal. Znači, ploče će kasniti, neće biti 1. maja, nego će biti mjesec, dva kasnije. Da, pa nekako si te ploče sve više vraćaju u modu. Pa znaš šta, gledam ovako, ako... Mislim, i CD-ovi su sada kolekcionarski predmeti, tako da ono... Kad radiš CD, oni su znam sam, zašto radim bilo šta što se ne koristi. A onda kao kad ajde, pravimo već for, lepše mi nekako kažem imam ploču, nego imam disk. Diskovi su ono, ne znam, nema i tu neku vrednost ko ploče. Da. Nam likovi koji skupljaju ploče, njima su ploče, vrh vrhova, oni ne bi menjali ništa za ploču, dok ne znam da postoji ista količina ljudi koji se tako osjećaju prema CD-ovima. Da, samo za sami kraj, da li imaš nekih ugovorenih nastupa gdje bi ljudi mogli te čuju sad u skorije vreme? Sad u skorije vreme nemam ništa, u stvari ne, trebalo je, imao sam par nastupa koji su trebali da budu sada, ono, u sljedećih par nedelja, ali svi su pod možda. Da. Pošto face su bile kao, ajde doćeš da radiš, pa se dogovorimo se za kintu, ja znaš, pa kao nema kinte, pa
Pa dobro, onda nema ni mene, pa da vidimo sad kako će. Mislim, oni su mi sigurno najavili na tim događajima, ali vrlo verovatno se neću pojaviti tamo, nego će tek, ne znam, od maja... Hoćeš li praviti promociju gde? Albuma? Pa znaš šta, vidjet ću, najverovatnije ću da ugovorim s ovim drugarima iz Monsuna. Da napravimo Monsun bar u jedno večer, ali kao da idemo, može čak i da odrapujem album. Da bude kao promocija, zezanje, ali kontam da neće, znaš, ako izađe 1. maja, pa sigurno neću tih prvih mjesec dana ništa raditi, da, tek da. Posle možda. Do leto, i sigurno će biti nešto na jesen, ali pravit ću neki veći koncert u Beogradu. Super, ništa, to bi bilo to, hvala ti što si bio moj hvala gost. Vama. Moje ime je Aleksandar Kasalic, slušajte Radio FMK, za sami kraj slušamo pesmu od Dvane koja se zove Manifest. Yeah. Načunite uši, u najavi je pobeda, kada uzme majk. Znanje da propovedam, napušavam odreda. Sva fake goveda šo veličaju lovu, koja je prokleta, klinci što se lože na prijave bolida, koji u isto vreme ne moš hoda i da priča. Sistem vrednosti ništa, kao i u vigla, pa se boduju, pucavaju za poštovanje strita. Muda su do neba, jer tu je ekipa, oči se dokazuju ko je veći divljak. U kolektivnoj svesti su našli sebi izlaz, jer kao individua svaki je ništa, demonstriraju silu bez nekog više cilja. Zajebu se u najavi pa iza rečetki se gilja, al deca nisu kriva, učena su pogrešno, pa ga je mrđu što je neko davno posejo. Da li je to potrebno, jer tome nema kraja, moraju da skontaju, da pokidaju lanac, da nađu viši nivo i manu se sranja, jer za bolje sutra mora radiš danas. I'm the next best to reach ya. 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 Next best to read. Yeah. Klinke glume rave, a ni nemaju 18, a rave lože klinke, kako su za primer, i sve bi bile lutke sa naslovne strane, jer to je mnogo lakše nego da razviju pamet. Najveće sranje te će sutra biti mame, pa Boga pitaj šta će da odgaje. Tabule raze po kojim pišu sranje, ulično znanje i glupe propagande. Jeftino meso je spremno za mašinu, zbuđi bulju sesi i penji se na binu. A neke rave nikad ne prostavlete, mrš kući kurvo, idi ga i dete. Od mene nemaš respekta, za druge si predmet. Koliko je to lenjost, koliko bežanje od bede. Nemaš i tom diplomom, ko zna šta si za nju radila. Nije to od bleje po amfiteatrima, živi život da bi se lovano ukačila. Al na duže staze ispadaš magačine, jer takve kao ti imaju rok trajanja. Kasno skontaćeš, a onda čapa kajanja. I'm the next best to reach ya. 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 Infoskripta. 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 Informacije, zanimljivosti, savjeti. Infoskripta. Za studente.